Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Jarac i to na temu intuitivna poruka za vas Jarčevi. Ovaj video možete gledati kad god, nije vezan za vreme, pošto je intuitivna poruka, može biti nešto važno što treba da čujete u ovom videu. Znači ukoliko je vaš znak ili podznak Jarac, ili ako imate mesec u Jarcu, ovaj video može biti za vas. Prva karta, dragi Jarčevi, odnosno ovo je jedina oracle karta koju ću izvući u ovom otvaranju, ovo je Divine Matrix. Ja bih rekla točak sudbine, znači život, životne promene, usponi i padovi. Sa ovom kartom rekla bih da je pozitivan preokret u vašem životu, dragi Jarčevi, svakako, i mislim da je suština da negde kad ste vi u ravnoteži, dragi Jarčevi, kad ste vi negde centrirani, onda nekako sve te uspone i padove doživljavate mnogo lakše, onda nema mnogo velikih razlika. Nekako mislim da je izuzetno važno sa ovom kartom božanskog matriksa, mislim da je izuzetno važna unutrašnja ravnoteža kako biste lakše hendlovali sve ono što vam život donosi, i pozitivno i negativno. Mislim da je balans negde ključna reč za vas. Sada ćemo vidjeti šta će tarot karte da pokažu. Samo ja da vidim kako se ovo vidi na kameri. Samo sekundicu da promešamo. Jarac, ok. Dobro, sve se vidi, ovo može još malo gore. Snaga, devetka pehara. Dragi Jarčevi, mislim da ste negdje imate mogućnost sa devetkom pehara da zaista budete zadovoljni u vašem životu, stvarima koje se dešavaju, ali nekako kao da neke stvari vezano za prošlost ne možete da pustite, kao da sad ćemo da vidimo. Kao imamo osmicu mačeva, četvorku mačeva, trojku mačeva, paž mačeva, a ovde imamo devetku i desetku štapova. Mislim da se, dragi Jarčevi, previše opterećujete nekim stvarima, previše razmišljate, kao da niste potpuno se, da kažem, prizemljili. Imamo ovde kartu snage i umerenosti koji upravo govore o ravnoteži. Što kažem, sa ovom kartom Divine Matrix. Možda u ovom trenutku su za vas sa ovim kartama mačeva i ove dve karte štapova stvari izazovne u vašem životu, dragi Jarčevi. Karta snage upravo govori o ravnoteži između vašeg razuma, vašeg duha i vaših instinkta. Znači negde ne mogu da kažem da treba da savladate sebe, dragi Jarčevi, ali ova žena, ovaj lav na karti snage, on se nalazi u predelu sakralne čakre. Znači tu su instinkti razni, i nekako ako ova žena dozvoli tom lavu da radi šta hoće, lav može da je pojede, Znači ovo snaga je karta negde samokontrole u ovom kontekstu i potrebe da negde balansirate sebe, da ne dozvolite, dragi Jarčevi. Odmah ispod je devetka pehara. Devetka pehara je apsolutno uživanje u hrani i piću. Mislim, ona predstavlja ispunjenje želja i sve je to ok, ali negde može da predstavlja i prejedanje u tom nekom kontekstu, kao da je potrebno da izbalansirate, da kažem, negde vaša čula, dragi Jarčevi. Sa ovom kartom budite u ravnoteži. Sa kartom umerenosti takođe, znači
umerenost u ovom trenutku, znači kada gledate ovaj video, izuzetno je važna umerenost u vašem životu, u svemu, vezano za ono što jedete, vezano za ono što unosite u organizam, vezano za način na koji razmišljate, vezano možda za posao, jer ovde imamo 9 i 10 štapova, preuzeli ste previše obaveza, nemate vremena za sebe, potreban je odmor, uživanje, znači ravnoteža vezana za način života generalno sa snagom. Snaga je takođe i karta zdravlja, a umerenost je karta isceljenja. I sa snagom i sa kartom umerenosti mislim da je izuzetno važno da stavite sebe na prvo mesto, da negde obratite pažnju na ono što je vašem biću, u vašem životu zaista potrebno, dragi jačevi. Zato što možda je sad neko lepo vreme za vas došlo. Možda je bilo nešto negativno ovde, pa pozitivno dolazi. Ali negde potrebna je ta unutrašnja ravnoteža, kao što sam na početku rekla, i sa ovom kartom božanskog matriksa. Mislim da ste imali izazovne stvari. Mislim da ste imali neku povredu, dragi jačevi, sa trojkom mačeva, da kažem povredu srca, i da vam je teško, kao da i dalje odlazite u prošlost, kao da i dalje, jačevi, razmišljate o tom odnosu. Iz nekog razloga to ne možete da pustite. Mislim da je upravo poruka da se iscele neke rane iz prošlosti. Ovde ovi 8 mačeva, ja mnogo volim ovaj špil, Stanislav Rešetnikov Insight Tarot. Ovih 8 mačeva su zapravo samo obavijeni kanapom. Oni nisu vezani. Znači, vi se osjećate kao da ne možete da se pomerite od neke, ja bih rekla da je prošlost, dragi jačevi, i stalno mislima ste kao da ste u prošlosti i ne vidite uopšte mogućnost za pokret napred. I kao da se vraćate u neki stari bol, u neki stari raskid. Ovde ova 3 mača su iseckala lepi cvet na komade. Znači, nešto je slomljeno, nešto je, da kažem, razbijeno, ne može se popraviti, jel? Ako se vaza razbije, kad se zalepi, nije više ista. Nešto je završeno, nešto je tu puklo, ali vi kao da ne možete da odete odatle. I pokušate i prođe malo vremena, dragi jarčevi, i eto vas opet posvećujete neku prošlost. Htela bih da kažem sa ove 2 karte da zapravo tu situaciju iz prošlosti sa 8 mačeva kao da niste sagledali u potpunosti. Jel, 8 mačeva iz ovog Rider-Waite-Smith tarota je ona žena što ima povez preko oči. Ona ne vidi jasnu sliku. Mislim da mi imamo, kako se kaže, monkey mind, koji se stalno vraća na ono na što je navikao da misli, ljudski um. Znači, kao da se, možda se čak i po navici, nesvesno vraćate u prošlost. Hoću da kažem da je ovo bio neki odnos sa 9 štapova i 10 štapova, gde ste se vi, jarčevi, u potpunosti toj drugoj osobi na neki način predali i kao da ste sve vaše potrebe zanemarili i sve ste radili da to nešto funkcioniše i da bude kako treba. Sebe ste stavili ne na drugo, nego na zadnje mesto, poslednje mesto, jel? I nekako samim takvim odnosom sebe ste, znači samim takvim vašim odnosom prema toj osobi i vašim ponašanjem ste negde sebe povredili. Negde ste dozvolili sebi sa ove 2 karte, 9 i 10 štapova, dozvolili ste sebi, dragi jarčevi, da budete povređeni tu. Dozvolili ste sebi da vam neko drugi slomi srce, jel? Potrebno je da, da stavite sebe na prvo mesto, da uzmete vreme za sebe. 4 mačeva. Ovo je vreme da se posvetite sebi, da razmislite o svemu,
da negde umirite vaše misli, da umirite ovaj koji konstantno se vraća u prošlost i onda vam dođu razne emocije, pa ne znam, pa ste tužni, pa ste nezadovoljni što se sve završilo, pa ste očajni i tako dalje, ljuti i tako dalje, jel? Sa četvorkom mačeva posvetite se sebi i arčevi. Stavite sebe na prvo mesto. Niko drugi nije odgovoran za vaš život osim vas. Sa 10 i 9 štapova vi mnogo volite da pomažete drugima i možda negde i mislite da ako pomažete drugima, da ako ste tu za druge, da će drugi da će da vas vide, da će da vas vole, da će da vam uzvrate. Neki hoće, neki neće, jel? To nema veze sa tim koliko vi dajete. Sa 10 i sa 9 štapova ja bih rekla svu tu ljubav, svo to vreme, svo to, da kažem, neko požrtvovanje i to kako ste se ponašali u tom odnosu, to zapravo treba vi sebi da date. Sebi treba da budete bitni kao što vam je važan vaš najbolji prijatelj ili osoba sa kojom ste u odnosu. Znači, sebe treba da stavite na prvo mesto potpuno sa ovim kartama. Ovde imamo u centru paža mačeva, ovo ste vi. Mislim da još uvek razmišljate o prošlosti sa ovom kartom, mislim da razmišljate da možda započnete komunikaciju sa osobom u prošlosti, možda onako bojažljivo, možda još uvek gledate, jel, tu osobu, razmišljate o njenom životu, možda je gledate na društvenim mrežama, možda ste prijatelji i dalje na društvenim mrežama, pa ste nekako, informišete se i gledate da budete upućeni šta se dešava tu, ali to negde, ceo taj način, dragi jarčevi, nije dobar za vas. Ono što je dobro za vas u ovom trenutku, u ovom videu, jel, ova intuitivna poruka jeste da se posvetite sebi. Sa četvorkom mačeva, da bukvalno uđete u sebe, da se smirite, da stavite sebe na prvo mesto, da vidite šta je to što bi vas učinilo zadovoljnim u ovom trenutku, šta je to što možete da uradite za vaš život, dragi jarčevi, da bi se osjećali dobro. Ovde imamo 9 pehara. Mislim da kad razmislite o svojim prioritetima i naravno kada radite na tome, jel, kada radite na sebi i kada radite na kvalitetu vašeg života i sa umerenošću i sa snagom, mislim sa 9 pehara da zaista ima šanse da budete veoma, veoma zadovoljni, dragi jarčevi. 9 pehara je osoba koja je zadovoljna svojim životom, koja je srećna, koja je ispunjena, kojoj ništa ne nedostaje, osoba koja ponovo osjeća ljubav u svom srcu. Sa ovim kartama mačeva i ove dve karte štapova vama je neko potpuno iscrpeo energiju i osjećate se negde kao da vam je kao da vam je neko uzeo tu svu vašu ljubav, dragi jarčevi, a nije vam ništa pružio za uzvrat, vezano za prošlost, naravno. Sa 9 pehara ponovo osjećate ljubav u sebi i sada shvatate negde da taj izvor ljubavi u vama je nepresušan izvor, to je nešto čega stalno ima, jel? I shvatate da je ljubav tu zapravo da se deli i sa tog dobrog mesta u vašem životu možete da idete napred, znači ka novim ne izazovima, nego kako bih rekla, ka novim mogućnostima koje vam donosi život. Sa kartom božanskog matriksa ovo je pozitivna promena koja dolazi u vaš život i mislim da se tiče isceljenja vezano za prethodnu vezu, za prethodnu ljubav i snaga i umerenost su negde karte zdravlja i isceljenja. Mislim da je izuzetno važno da budete izbalansirani u ovo vreme, jarčevi, i da stavite sebe na prvo mesto. Želim vam stvarno sve najbolje, želim vam da
se što pre otrgnete od ove prošle situacije, da jednostavno završite sa tim. To je preporuka je da zapravo idete napred u vašem životu, imate dovoljno snage za to, imate sa kartom umerenosti, rekla bih, imate podršku nekih anđela, duhovnih vodiča ili kako već to da se nazove. Imate podršku u isceljenju, iskoristite je, budite strpljivi sa sobom, budite blagi, nežni prema sebi sa kartom snage, nemojte siliti sebe, znači ovo je, ja zaista osjećam da je ovo prilično izazovno, možda ne za sve vas, ali za mnogi od vas ovo je neki izazovan period kroz koji prolazite, ne vezano za životne okolnosti, nego nešto što proživljavate u sebi, pre svega, dragi jačevi. Mislim da će stvari da se promene na bolje. Mislim da će ovo da se završi, trebalo bi da se završi, ali nekako, jačevi, molim vas, radite na sebi, budite u ravnoteži, taj balans je izuzetno važan, ne mogu da prosto ispričam, da naglasim više koliko je bitno. Stvarno, još jednom želim vam sve najbolje, hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u sledećem videu.